Gledaj, matori, ja ću da umrijem. Alo, bre, matori, skloni se, bre, s ulice, jebot. Nemam ceo dan. Alo, bre, jebot, one ko te napravi, ja ću skloni se s ulice. Ne čujete, bre, lik ima 100 godina, gledaj. Mene zjeba, šta radi on, bre? Alo, matori, pomeri se s ulice, znači, nemam ceo dan, brad. Izvini, sine, ne čujem baš najbolje. Ja sam ti rekao da je glup kod toga. Ne čuješ, a? Sad ću ti kažem, alo bre, jebem ti usta bre, pička ti mater. Nemo više na ulicu si izašao, ti jasno? Pa i nisi baš nešto specijalno maštovit, znaš? Sada misliš da sam star, da treba da požurim, da treba da umrem? Hm?